Od 1. januara 2009. godine, da bi obavljali svoj posao, lekari u Srbiji su u obavezi da imaju licencu za rad. Od 33.000 lekara, koliko ih ima u Srbiji, njih 15% nije sakupilo dovoljan broj bodova da im se produži dozvola za rad, rekla je za Moju televiziju Vesna Jovanović, direktorka Lekarske komore. Da bi se dobila licenca mora da postoji formalno obrazovanje, znači završen medicinski fakultet, mora da postoji potvrda da nije osuđivan za teško delo protiv zdravlja ljudi ili neko delo koje dovodi u sumnju etičnost ponašanja i da bi se obnovila licenca mora da ima sakupljen dovoljan broj bodova u svakoj licencnoj godini koji iznosi u ovom trenutku 24. Ministarstvo zdravlja donelo je pravilnik i tačno se zna na koji način bodovi mogu da se prikupe. Organizaciju koje radite mora da omogući da polovinu od tih 24, znači 12, možete sakupiti unutar kuće, a ostatak sakupljate van. Prema rečima direktorke Lekarske komore, trebalo je da se ozbiljnije pristupi prikupljanju bodova kako ne bi došlo do ovoga, ali pošto problem već postoji, pokušat će da se nađe neko rešenje za lekare koji nisu uspeli da produže svoju dozvolu, jer u suprotnom može da se dovede u pitanje funkcionisanje zdravstvenog sistema Srbije. Mi zajedno sa Ministarstvom zdravlja iznašli rešenje da se formira jedna radna grupa koja bi na neki način uredila taj pravilnik pre nego što dođe do relicenciranja, da se iznađe neki način da te kolege koji nisu stekle praktično im se omogući da polažu neki ispit ili nešto šta se budemo dogovorili, tako da im se u nekom oročenom periodu omogući da tu licencu obnovi i da na taj način nastave da samostalno rade. Za Srbiju bi veliki problem bio da 10% lekara ostane bez licence, dok bi 15% već bilo alarmantno. Upravo zbog toga nadamo se da će Lekarska komora Srbije i Ministarstvo zdravlja pronaći neko rešenje. Za Moju televiziju, Milka Radović.